Gde ste bre ljudi, kako ste? Ej, došli smo do 500 subscribera i zbog toga vam danas predstavljam drum kit koji sam složio za vas. Znači, neke soundove sam preuzeo iz drugih drum kitova, neke sam lerovao, neke sam sam napravio. To nije poenta, znači ovo nije moja kreacija od starta, ovo je više moj štek koji ja koristim svakodnevno i bukvalno svaki sound koji jako volim želim da podelim sa vama. Znači ubacujem ja s vremena na vreme tu još ponešto, ali ovo je osnova, znači ovo u 90% bitova pesama samo ovo koristim. Tako da, izvolite. Ovo je cover by the way, ja mislio sam ga fino skocko, solidno izgleda. Mnogo vam hvala za svaki vid podrške, znači za komentare, za predloge, za to što bacate, znači čim izbacim klip ili pesmu, odmah brate, forsa. Hvala vam stvarno, možda deluje kao 500 subscribera, ništa posebno, idem korak po korak, znači ne može sve preko noći, ali jako mi je drago što ste tu i ja ću nastaviti, trudit ću se svim silama da vam nastavim dostavljati kvalitetan kontent. I to je to, ajde da ne palamudim previše, znači ubacio sam ovaj drum kit, drum kit ubacite u FL ili bilo koji do, znači u folder, tako da ga učitate iz programa, zato što ovaj player, bar na mom Windowsu, često kompresuje zvuk koji prelazi 0 decibela i onda zvuče bez veze soundovi neki. Znači ubacite drum kit ovako, aj brzo ću da prešaltam, da vidite šta ima od soundova, znači ima brutalnih 808-ica, hi-hatovi su jako čisti. Znači, jako čisti. Neko od vas me u komentarima pitao koje hi-hatove koristim. Da li je bilo kad sam snimao pesmu, ne mogu da se setim. Ili u bitu Squid Game, ne mogu da se setim. Ovo su hi-hatovi koje koristim. A kikovi, ja mislim da ovo je Real Sauce kita. Znači, kikovi su bomba. Kikovi stvarno, znači, svi su različiti, a svaki kida, brate. Svaki kida. Klepovi su isto jako čisti. I imaju udarac. Open hatovi, neki zvuče onako meh, ali kad ih kombinujete sa drumovima daju dobar bounce. Ove recimo jako volim, ove koji su fejzovani. Ova dva. Ova je cool jako, ove, znači ove morate imati. I tako, to je to. Perkusije, rimovi, imate jako dobrih perkusija koje su jako prijatne za uvo, pazite. Perkusije sam uglavnom sam pravio. Ovo su rimovi, ovaj može da zameni snare. I tako ljudi, šta je još ostalo? Snerovi su onako dosta oštri i čisti. Ovo su neki za rolanje. Ovo je neki weekend style. I tako ljudi moji dobri. Ovo je bonus. Ovo sam sam pravio, ova dva. Jako lepo zvuče. Crashovi neki. To je to. Ajde mi da skockamo neki bit od ovoga da vidimo da li ovo ičemu vredi. Ajmo neki zajeban trap beat da napravimo. F-sharp, of course. Cool, ipak će biti C sharp. Dobar pel, brate. Cool, ovo će biti samo jedan layer, ajmo dalje. Korisna prečica, znači shift i prevučemo levim klikom, lagano. Sedam dole. Da li bi ličilo na išta? Sviđa mi se, nećemo komplikovati. Ajmo da se bacimo finally na drumove. Kaže Dejan 500 drum kit. Cool! Pazi ovaj kako kida, brate, recimo.
By the way, ovaj kit je jako dobar kada se stavi soft clipper ili na master ili na kick kanal, zavisi kako volite. Ja često stavljam soft clipper na master, pogotovo kad radim beat koji ne sendujem nigde i to, zato što otprilike isto zvuči. A profesionalno ako se radi trebalo bi staviti na kick kanal i onda levelovati. Ali ja uglavnom stavim na master, ok to. Malo smanjim threshold samo. Kako kida bre. Ajmo malo hi-hat da rešimo. 3 step. Ctrl U. Dva kratka rola na kraju, samo ovako, pa sad. Samo jedan. Fuuu. Ništa, ajmo neki snare dodao. Pazi, ovaj hi-hat kao layer. Ako želite da dodate malo gasa 808, jako dobro plugin je ovaj i onda boostujete. To je to ljudi, gotovo prvi bit, ajmo još nešto raskuvamo, brzinski. Ovo će biti predivno. Nick Mira shit. Cool, aj sam malo da randomiziram, ali samo malo velocity, ne mnogo. Čisto mali bounce da da. Ajmo sad da vidimo na što liči ovo. Pazi ovo. Balkan shit kao. Cool. Brutalan klavir zapravo. Pa i sad.
To ljudi, nadam se da ste uživali. Evo vam drum kit, skinite ga, imate link. Pozdravljam vas puno. Ćao!